Musk je uputio zaposlenima u kompaniji X, bivšem Twitteru, email u kojem ih obaveštava da će dobiti akcije kompanije samo ako dokažu da ih zaslužuju. Zaposleni moraju da napišu analizu svojih doprinosa kako bi se kvalifikovali za akcije. Ovaj potez dodatno pojačava napetost unutar kompanije, naročito nakon nedavnog odlaganja unapređenja bez objašnjenja. Zaposleni su već zabrinuti zbog mogućih novih otkaza. Dodatno nezadovoljstvo izaziva činjenica da X još uvek nije isplatio godišnje akcije koje su bile obećane još u aprilu. Musk je ranije obećao da će zaposleni moći redovno da unovčavaju akcije, ali to se još nije desilo. Poslednja procena vrednosti kompanije u oktobru 2023. iznosila je 19 milijardi dolara, znatno manje od 44 milijarde koliko je Musk platio.